Prvo, izražavam zadovoljstvo što je vlada Srbije preduzela ovakav značajan korak za ozdravljenje naše fabrike Tigra AD. Konverzija dugova u kapital svih državnih preduzeća, između ostalog i lokalne samouprave. I potpuno je normalno da smo mi sledili politiku vlade i da smo jedan od prvih potpisnika konverzije dugova u kapital. Mi ćemo konvertovati negde blizu 90 miliona dinara dugova prema našem gradu. Pre svega su to razna vrsta poreskih dugova u kapital. Jeste to značajna suma, jer ima još dosta toga da Tigar AD uradi sa državnim preduzećima i sa sličnim ugovorima koje će voditi ka ozdravljenju fabrike. Naša želja je da fabrika potpuno ozdravi, da stane na noge i da bude ono što je nekada bilo u Pirotu, a to je nosilac razvoja. I sada oni učestvuju u društvenom životu, zapošljavaju veliki broj radnika i dalje pomažu i sport i kulturu. Ja im se zahvaljujem na tome. Ali, kažem, izražavam još jednom nadu i želju da će biti još zdraviji, još bolji, još u većoj formi i da će još bolje poslovati. Nadam se da će tim putem koji su krenuli nastaviti i da ćemo vrlo brzo vidjeti pozitivne efekte celog ovog posla.